Dušane, da li ste možda pročitali onu knjigu Secret tajna, što su je reklamirali, pa mislim čuvena knjiga? Pročitao sam, pretrčao sam. Da, pretrčao, da. Pa ne, ja se bavim time i sve te moguće i nemoguće knjige, ta popularna psihologija i tako dalje sam davno apsolvirao jednostavno. Da, zato sam htjela da vas baš... Ali moram da kažem nešto, mislim, sve u svoje vreme. Mi čak i ako hoćemo da trčimo ispred svog vremena, recimo meni dođe devojka koja ima 22 godine i kaže, ja 12 godina učim astrologiju, što ima sa 10 godina, kakvo je ona iskustvo mogla da ima da bi nešto naštrebala i nabubala? Jednostavno, nama godine života i iskustvo daju tu mudrost da zaronimo u neke više sfere svesti, postojenja, koje nam omogućavaju da jednostavno lakše prebrodimo krize. Ne verujem da mi možemo da obavimo svoju misiju i dođemo do kraja i sad neko kaže, ja sam s 50 godina sve skontao i shvatio, e sad treba da umrem. Ne. Tek onda mi smo istočnici neke dobrodušnosti, neke ljubavi i tad mi živimo kao manekeni drugima da se ugledaju na nas kako neko može, kao recimo pre dve nedelje u ovom studiju sam bio gost sa glumicom Brankom Veselinović u 90. godini da čita bez naočara, da bude pun duha i da u momentu smišlja stihove i tako dalje. To je dokaz da se neko osjeća lepo, da je duhovit, da je mlad duhom, nebitno za godine i nečije bore. Znači, to je uzor. Ne idol, ali uzor kako neko ne robuje jednoj bori, već upravo može da zrači plemenitošću, da vi jednostavno nemate vremena nekog da analizirate da li su mu klempav uši, male grudi, već jednostavno ste opčinjeni nečijom toplinom kojom on zrači. Ali ta toplina i način na koji mi zračimo u današnje vreme, kad smo mi robovi Fashion TV-a i svih mogućih sistema vrednosti koje smo preko najmoćnijeg oruđa na svetu i oružja, zvano Hollywood, usvojili i pokušavamo da glumimo, izigravamo Amerikance sa srpskim standardom, onda jednostavno smo u problemu. Konstantno nezadovoljni, ali kad se probudimo, kad počnemo da upoznajemo sebe, ali svi smo mi rođeni divni. Mi smo se negde umeđu vremenu zaprljali nekim pogrešnim sistemom vrednosti, ubeđenjima i nekim događajima koje u tom momentu nismo znali da sažvaćemo i apsorbujemo, koji su negde u nama ostavili traume, neki pritisak, neku presiju kojima mi robujemo celog života. E kad otkrijemo šta je uzrok te nemogućnosti da vladamo sobom, mi postajemo srećni ljudi i uživamo u svom životu, osjećamo se lepo u svojoj koži. Dobro, mnogi kažu da su, sad moram da spomenem, iako to nije, mislim, tema večerašnja, ali apropo ove celokupne vaše besede, lepe besede, kažu da mnogi se žale, kaže, fali mi onih, ne znam sad, već 19 godina života, od 1991. godine, kada su počeli ratovi, kada to, ja sam izgubio tih 10 godina, 11, 12 godina. Pa zato imam 17, ja uvek kažem. Da li je to po vama istine, kao astrologu? Da li čovek koji dođe kod vas kaže, Dušane, meni fali tih 10 godina. Ja ne znam, tih 10 godina su prošli pored meni, ja nisam napunio te godine. Ja sam još uvek u onim godinama u kojima sam bio u 90. Pazite, to je ovako... Je to normalno po vama? Moram da pitate zašto. To je sasvim normalno, ali pazite, pored nekog prođe 40 godina. Reći ću moje mišljenje kao čovek i kao neko ko se bavi ljudima. Mislim da je mnogo više ljudi pored kojih je prošlo 40 godina života, a da ništa u njemu nisu naučili jer su živjeli u jednom socijalističko-komunističkom društvu gde je država bila i mama i tata i socijalna ustanova i gde neko trebao samo da zajauče da bi priskočio predsjednik sindikata, skupio neke pare da bi država uletela, nekom izgradila kuću zato što je, ne znam ti ja šta, jednostavno to je bila zavluda. Mi smo bili u jednom socijalističko-komunističkom snu, kao što Amerikanci žive u nekom američkom snu koji se srušio. E, naš se srušio 1991. a njihov 2008. i 2009. Zato sad imamo tamo nekoliko miliona beskućnika, ljudi koji su dojuče živjeli na vrlo visokoj nozi, što žive u šatoru. Mi smo živjeli u jednom divnom sistemu gde su sinovi i direktora i radnika letovali na istom odmaralištu na Jadranu, uglavnom na Hrvatskom primorju. I sad odjednom se srušio taj svet kao kula od karata jer je bio nerealan. E, to su propuštene godine kad ljudi nisu mislili ni o svojoj duši, ni o Bogu, ni o religiji, jer bez nevolje nema bogomolje.
tih 10-15 godina, od 90. do 91. su godine kaljenja. I ko misli da je propustio jedan dan u životu uzaludno, on je u velikom minusu i problemu. Ne postoji prazan hod u životu. Prazan hod je kad mi ne možemo da shvatimo zbog čega smo dobili tih nedelju dana lufta. Dobili smo ih da bi radili na sebi, da bi stali na loptu i presabrali se, napravili neke, korigovali svoje planove i trasirali ih u neku budućnost. Najgore je živjeti bez plana. Jednostavno, nema lufta, ubeđen sam. Da, ako živiš ovako od danas za sutra, to ne treba. Pa mislim, kad nemaš plan, živiš, ono. Pa plan ili cilj. Kad imate cilj, kom idete. Nekako mi je lepši cilj. Možete da idete malo levo, desno, ali idete tamo kuda ste krenuli, razumete? Zacrtali sam to i što je... Ništa u životu nije pravo linijsko. Nije slučajno, ili pravo linijski, ima skretanja, ima malo skretanja. Pa moramo slavu. Mora da bude. Levo, desno.